ono što je važno za zemlju, to je da je uticaj ukrajinske krize bio ogroman na rezultate izbora, da se Srbija dramatično pomerila u desno. Ovo vam govorim zato što će Srbija morati da se opredeli kako i na koji način će u budućnost. Ponosan sam na činjenicu što sam uz podršku svih ovih divnih ljudi uspeo da uradim nešto što niko u Srbiji nije nikada uspeo. I ovo znači da je... I verujem da su pred nama brojni izazovi, ali da je za Srbiju najvažnije da ima dobre odnose u regionu, da sa druge strane nastavi svoj evropski put, ali da istovremeno ne ruši svoje veze sa tradicionalnim prijateljima. Drugi važan domet našeg učešća na izborima je to što smo pokrenuli nadu. I mi sad više nemamo pravo da tu nadu prokockamo. Ovi izbori su početak kraja vlasti SNS-a i Aleksandra Vučića. Sledeće izbore nećemo čekati 4 godine, bar parlamentarne. Mi ne možemo i nećemo da izdamo građane Srbije koji su se pokrenuli. Hvala. Svetlu stranu.